Da, e, ovo je Jeleni... sad trenutak, pogledajte. Da. Evo, Jeleni... Ne, ovo nije. Nije. Ne, ovo je pravi ključ, imam tri ključa, vratili su mi svi. A svi. Jelena, evo nešto ima za tebe, kaže. Da. Ja, pa, pošto je Jelena, kako ona kaže, ovaj, živela u bednom kraju Beograda i u bednom stanu i u jadnom. A, evo, ovo je privezak koji sada vraćam Jeleni. Kamer. Evo, slovo B koje je ona meni prošle godine poslala u zadrugu, pošto je beka naša dobila ime po Jeleni, jer sam ja Jelenu, kada smo se smuvali pre 6 godina, zvao beka. I Beka je dobila ime, da, Beka je dobila po njoj, ovaj, po ime. Jeleni Beki ime. I ovo je ona meni poslala prošle godine u zadrugu, dok me verovatno i tada varala. I idemo na reklame! Nastavit ćemo s ovim posle reklama, dragi gledalci! Ostanite uz nas! Moram.